Pirotski radnički gazi sve pred sobom u tekućem prvenstvu Srpske ligi Istok. Belu nedelju čeka teško gostovanje u Popovcu kraj Niša, gde se sastaju sa odličnom ekipom budućnosti. Imamo za protivnika jednu stvarno iskusnu i kvalitetnu ekipu, u gornjem delu tabelu pozicioniranu, sigurno da sastavljeno od igrača koji su nekad igrali za Radnički, uglavnom igrača iz Niša i okoline, koji za sebe imaju neko i superligaško iskustvo i mnogo ozbiljniji nivo takmičenja nego što je ovaj. Imamo težak zadatak sigurno, mada imamo i za sebe dobru seriju, imamo dobru energiju, nadam se da ćemo to da prenesemo i na nedelju. Sigurno da neće biti ni malo lako, ali sigurno da imamo i snage i kvaliteta da to rešimo. Dobra vest je da su se posle povreda ekipi priključili Spasić i Pobulić. Zbog parnih kartona pojedinih igrača, trener Vidović opet neće moći da izvede najjači tim. Ne možemo da računamo najjači sastav, ali to je već negde nešto nas prati zadnjih 4-5 kola. Zdravstvena situacija je dobra, ali imamo dva igrača koje je pod suspenzijom, Mančića i Veličkovića, tako da, ali opet se pokazalo i kroz ove utakmice, kroz ovu poslednju i ranije, da smo u kontinuitetu, bez otprilike 2-3 igrača, stalno da kogo dobije šansu to odradi sasvim korektno i da generalno stvarno imamo jednu grupu igrača od 14-15 momaka koji su tu približnog negde kvaliteta i koji mogu da nose ovo što mi hoćemo i to se videlo, kažem, i u nedelju kad smo, evo, ni igra ni Pobolić, ni Pati, ni Davor i tako jedno, 3 igrača nam je falilo standardno praktično, pa smo opet izašli na kraj sa FSU-om ubedljivo. Vezista Dimitrije Pobolić oporavio se posle povrede. Potpuno je fit, bit će u timu i veruje da Beli mogu da ostvare novu pobedu i u Popovcu. Oporavio sam se potpuno, imao sam neku povredu zgloba koju sam vukao jednu nedelju dana, međutim, otišao sam u Beograd, radio sam par terapija i uspeo sam se oporavim tako da sam spreman za utakmicu. Slažem se sa šefom, naravno neće biti lako, to je jedna dobra ekipa koja je u vrhu tabele, koja hoće da igra fudbal, koja će sigurno uspeti da nam parira. Međutim, mi smo svesni našeg imperativa, a to je da pobeđujemo iz utakmice u utakmicu i tako idemo tamo po nova tribuna. Utakmicu Popovcu, budućnost Radnički, igra se u nedelju od 16:30.